Na modnoj reviji koju je u Beogradu organizovao reper Stefan Cvijović Cvija, pojavile su se večeras brojne javne ličnosti, a među njima bio je i reper i bivši zadrugar Vuk Mob. On je u razgovoru sa novinarima istakao da je trenutno potpuno posvećen porodici, prvenstveno svojoj bebi Teoni. Reper je rekao da se ne ustručava od roditeljskih dužnosti, te da redovno hrani, preslači i kupa bebu, koja, kako kaže, živi kao bubreg u loju. Budući da je Vuk i ranije rado komentarisao postupke svoj bivših reality cimera iza Zadruge 4, a pogotovo Nenada Aleksića Ša, naša ekipa iskoristila je priliku da ga pita šta misli o njegovom današnjem potezu i odluci da plati dug njegove devojke Tare Simov prema produkciji u iznosu od 50.000 evra. Njegov život, njegove odluke, ne znam šta da kažem. Ja sam u jednom trenutku bio jako besan zato što je on zahtevao da ja budem kažnjen, što se na kraju i desilo. Ja sam tamo ušao prvenstveno zbog svog deteta i onda ti mom detetu zahteva da se oduzmu pare, zato što si se ti sam sebi usrao u život, druže. Ja sam ti kriv zbog toga, objasnjujem ovo. Ne znam kojim iznosom sam kažnjen, samo su mi rekli da sam debelo kažnjen. E sad, i honorar je bio debeo, pa vidjet ćemo, dodao je reper.